Ćao drugari, evo nas u još jednom vlogu. Danas u vlogu pričamo o tome zašto baš MT-09, odnosno Yamaha MT-09 2020. godište i šta sam ja sve gledao tokom kupovine i koji su mi još bile opcije umesto Yamahe. Dakle, Yamaha MT-09 2020. godište, nov motor, cena 9.590 evra, sasvim jedna ok cena. Da nastavimo te stvari koje sam ja gledao za motor pri kupovini, dakle te stvari koje su meni bile bitne, to je pre svega bilo da ne uzmem neki motor koji ću brzo da prerastem ili da uzmem neki motor koji je previše jak, dakle koji ja neću moći da kontrolišem, neću znati da upravljam s njim, gdje ću napraviti neku grešku i napraviti neku glupost. Ne gledao sam da ne uzmem takav motor i samim tim iskočilo mi je da uzmem Yamaha MT-09. Razmišljao sam se čak da uzmem i GSX-S 750 Suzuki, ali nekako Yamaha mi je nudila više što se tiče tih nekih stvari su meni bile bitne. Ima te modove, ima traction control koji je izuzetno dobar i mnogo sam oduševljen njime zato što spasao mi je život par puta. Bukvalno ono, na početku kad sam krenuo da vozim ovaj motor, toliko mi je značio taj traction control. Ja sam imao znači možda 3 ili 4 situacije gdje sam mogao da padnem, ali bukvalno da padnem. Ulazim u krivinu, dodajem gas i malo se osjeća proklizavanje, ali da nije bilo traction kontrola, vjerovatno bih pao. Tako da, sve te neke sitnice i stvari koje sam gledao za motor su bile meni bitne, možda nekom nisu bitne. Dakle, uzeo sam nov motor, nisam htio da razmišljam da li ću da uzmem polovan pa da ono u fazoru razmišljam šta sve treba da se radi na njemu, šta se treba od ulaganja i tako dalje i tako dalje. I onda jednostavno mi je bilo lakše da uzmem nov motor, da platim malo više i da ne razmišljam što se tiče ulaganja i što se tiče bilo čega na motoru. Dakle, sednem i vozim i radim servis i ne razmišljam. A uzeo sam motor koji nije ni previše jak, ni previše slab. Šta to znači? Mogao sam da uzmem i neku hiljadarku od Era, mogao sam da uzmem hiljadarku od Nakeda i nisam uzeo. Više mi je odgovarao ovaj motor. U opticu je bio čak i Z. U opticu je bio čak i Z900 i Z1000. Ali evo vidite kako ovaj ima brutalan odziv na gas. Dakle, baš krenuo sam koristi breč brutalan kao i šone. Baš sam prezadovoljan gasom i samim tim svim opcijama koje on nudi, te neke stvari koje nudi motor su meni veoma od značaja.
I ja sam prezadovoljan ovim motorom. Baš iz tog razloga sam i uzeo ovaj motor. I to bi trebalo da dovede sad nas i do te neke estetike, odnosno izgleda. Dakle, motor je prelep i lepo se ponaša, ima lepu boju. Naravno, ova boja siva, uklopljena s njim, mi se baš nešto i ne sviđa, ali šta je tu je. Takvog sam mogao da ga uzmem u roku od 2-3 dana i to sam rekao u prethodnim klipovima i zadovoljan sam što je ovako motor. Znači, jedno 50 puta sam rekao da sam zadovoljan i baš sam zavoleo ovaj motor, veoma brzo. Zato što sve te karakteristike koje on ima meni su omogućile da bolje vozim, na sve što radim na motorima, to jest na motoru, bolje radim i neko sam se već opustio za ovaj motor. A da sam uzeo neki slabiji motor, vjerovatno bih razmišljao u toku ne znam ni ja, godinu, dve, da promenim, da uzmem nešto jače. I onda sam došao na ideju da uzmem nešto između, što bi meni odgovaralo na duže staze. Dakle, da jednostavno imam motor za par godina nov, ne razmišljam i ne boli me glava da li imam nešto od ulaganja. Ima nerealan odziv na gas i nerealno kočenje, kao što vidite, i sve ostalo je na vama da li ste sposobni da vozite ovaj motor, a veoma je upravljiv, tako da ne vjerujem da niste. I eto, malo smo se provozali. Nadam se da vam se svidio ovaj videoklip. Lajkujte, šerujte, subscribeujte, komentarišite video. Komentarišite video šta se to vama sviđa na ovom motoru i da li bi vi uzeli ovaj motor. Da li ovaj motor bi možda i vas kupio izgledom, ponašanjem? I to bi bilo to. Vidimo se u sljedećim klipovima.